Zdravo svima. Evo videa o putovanju sa bebom. Prvo da vam pokažem ovaj prelep pogled sa naše terase. Stvarno je super iška. Evo. Prelepo je stvarno. Jedino što je jako prometan put i aerodrom je odmah tu negde i stalno sleću avioni. U ovom videu ću vam na brzaka reći nekoliko važnih stvari što se tiče putovanja sa bebom. Zbog pogleda samo snijam ovde da vam bude lijepa pozadina, međutim jako je bučno pa neće biti dugačak video. Ono što bih htjela reći je kada krenete na put sa bebom, važno je kako ste vi usklađeni sa sobom, da li se plašite putovati sa sobom i sa bebom. Ako se ne plašite putovati sa sobom, onda se ne plašite putovati ni sa bebom. Dakle, to je jako važno da budete vi mirni u sebi. Što god da bude na tom putovanju, da vi znate sebe iskontrolisati. Ako vi ne znate sebe iskontrolisati, onda će vam putovanje biti puno stresnije i puno ćete teže podneti taj put, ma koliki da je. Iza nas je baš puno kilometara, jedno 3000 kilometara. Prvo smo išli iz Švedske za Srbiju, spavali smo u Poljskoj pa u Češkoj. Dakle, mi smo taj veliki put ispresecali da ne bi bio prenaporan. Da ne bi bio prenaporan za decu, a i za nas. I onda smo sada iz Srbije došli u Hrvatsku, još nekih 700 km. Tako da, kada krenete na put, važno je da ga na početku dobro isplanirate. Ako je predugačak put, gdje ćete spavati i šta ćete sa sobom da nosite. Važno je da imate u sebe ono što beba jako voli, nešto što joj je poznato. Ja sam ponela Novaku neku igračkicu, to je muzička neka igračkica koja se onako zakači, dobili smo jedni naši prijatelja, jako je super. Tu smo igračkicu zakačili njemu ispred onako i kada bi se on malo unervozio ili kada bi mu bilo vreme da spava, ja mu upalim tu muzikicu i on se tako obraduje i zagrli ono svoje ćebe i uspava se i zaspe. Dakle, to je važno da imate nešto što je njemu poznato. Isto je super da ima nešto što bi mu visilo tu blizu, da mu odlači pažnju. Da mu zapravo privlači pažnju. Mi smo poneli jednu petinu medalju sa fudbala i ona je onako svetlucava i može da se zakači. I to je njemu jako bilo onako privlačno i uvek se tome radovao. Nije to uvek tu bilo. Znači, nekad mu skinem pa mu vratim da bi mu bilo zanimljivo. Pošto naš bebac ima starijeg brata i sestru, pa ga oni znaju animirati kada je nervozan i kada je neraspoložen. Međutim, ako putujete sami sa bebom, bilo bi dobro da mama ne sedi stalno od nazad, zato što beba onda traži konstantno maminu pažnju i traži da ga mama uzme. Ono što sam ja primijetila da pali je to da kada sedim napred i kada ga ne gledam stalno na svako njegovo nja, da se ja okrećem, dakle pali da se ne okrećem. Kada se on počne malo ljutiti, ništa, nastavimo se voziti, ja gledam pravo, bebac malo se ljuti pa prestane. Zašto je to važno da se ne okrećete? Zato što onda mu date nadu da ćete da dođete kod njega, da ćete da ga uzmete. A ako želite da nastavite put, onda bolje da se ne okrećete, da ga pustite malo da se sam zabavi. Deca, ova velika deca, znaju često pitati kad ćemo stići, kad ćemo stići.
I ono što bi bilo super da nabavite je internet u autu. To je stvarno spas. Sada u ovom dobu kada svi imaju telefone, tablete, kada su svi onako upućeni u sve to, bilo bi super da nabavite onaj internet koji možete da koristite svuda. Mi smo taj internet, taj mali ruter kupili u Švedskoj i nosimo ga svuda sa nama i uvek imamo internet. Dakle, velika deca uvek pitaju kad ćemo stići, dosadno im je, a ovako kada imaju neku zanimaciju, onda im taj put puno brže prođe. Mi smo njima dozvoljavali da s vremena na vreme pogledaju neki crtani, da oslušaju neke pesmice, video neki da pogledaju i onda im tu prođe dosta vremena. Petar igra ponekad igrice na telefonu i onda ima taj razmak kada mu je zabavno, na telefonu se zabavi, ima period kada mu je malo dosadno, pa se onda zabavi sa Novakom i tako put brže prođe. Isprobajte. Sa decom je prelepo putovati, samo verujte u sebe da vi to možete. Šta se nama dogodilo sada na ovom putovanju od Srbije do Hrvatske? Nismo poneli našu apoteku. Nismo poneli torbu sa lekovima. U svom tom prepakivanju stvari, ja to nisam ponela, zaboravili smo i Novak je usput dobio temperaturu i ono što sam ja prvo napravila je, kada smo stali negde, našla sam mamu koja ima malu decu, zamolila je ako ima lek da mi da. Nisam krivila sebe, nisam se optuživala kako sam mogla to da zaboravim, niti je Miroslav to činio, nego smo gledali šta je najbolje da učinimo sad u tom momentu. Ali sva sreća, imali smo toplomer sa sobom. To nam je stojalo u onoj kutiji. Imamo jednu kutijicu koja nam je kao za tehniku, jedna obična kutija od obuće. U nju smo strpali sve punjače, telefone, iPade i između ostalog i taj toplomer. I kada sam videla da ima temperaturu, zamolila sam jednu mamicu, srce je hvala na tome. Ako ikad bude pogledala ovaj video, ona mi je pomogla, dala mi je dva čepića, odmah smo mu stavili jedan. I eto, to je ono što prvo možete učiniti, potražiti pomoć, ne kriviti sebe i onda videti, pošto smo mi imali nekih još koliko, sat i po do našeg odredišta, onda sam ja, znači, potražila pomoć, dala mu taj čepić i odlučila kada stignemo u naše mesto gde ćemo biti da potražimo apoteku i da kupimo lekić. I tako je i bilo. Kada smo stigli, kupili smo lekove i sirup i sve što nam treba da imamo za ove naredne dane. Jednostavno se dešava. Zaboravimo. Ljudi smo. Nije poenta u tome biti savršen i kao meni se to ne može dogoditi. Sad ja delim vama savete, a meni se to dogodilo. Dešava se svima. Događa se, na primjer, neko kaže, a on je doktor, a razboleo se. Pa naravno, svi smo mi ljudi, svima nam se isto dešava. Verovatno ću snimiti još jedan video o putovanjima. Ovako sam htjela ukratko na brzaka da vam eto nešto snimim. Ono što nam je pomagalo kada već stižemo negde i već smo svi onako umorni, a znamo da nam treba još neki sat vremena do kraja, to su bile pesmice. Puštali smo pesmice, dizali smo atmosferu, svi smo pevali, pljeskali, radovali se i tako nam je brže put prošao. Sve najbolje vam želim i lijepo putujte sa vašom dečicom i sa vašim bebama. Ćao!